Poštovani slušaoci i gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Netokracijinog Office Talks podcasta. Pre nego što krenemo, mali podsjetnik, kao i uvek, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovijim epizodama koji izlaze svakog četvrtka u 10 ujutru. Također, Office Talks podcast možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su dole u opisu. A moj današnji, ili da kažem naš današnji gost je Stefan Radonjanin. Stevan, pardon, da vidiš, pogrešio sam ime, ali prezime sam dobro ovog puta rekao. Stevane, dobrodošao. Jako mi je drago što si danas naš gost. Nekoliko ljudi mi je zapravo mi ukazalo na tebe, reklo mi da treba da se povežemo, da definitivno negde treba da sednemo i da se ispričamo. Te smo odlučili da te danas ugostimo u podcastu i da malo popričamo o tvojoj karijeri u financijama, ali prvenstveno da kažem i u kripto svetu. Pored toga što da kažem imaš zaista opsežno iskustvo iz ovih oblasti, ti si osnivač svog servisa ili ti da kažem svog softvera, tako da ćemo negde da pričamo i o tome. Ali za početak, obzirom da negde uvek volimo da predstavimo naše goste publici, šta nam možeš reći o sebi? Negde kroz inicijalni pripremni razgovor sam shvatio da si studirao i u Novom Sadu, da si studirao i u Beču. Odakle negde kreće zapravo tvoja profesionalna priča? Hvala Marko, nisi prvi koji je pogrešio moje ime. Dok sam živio u Beču, non stop su ljudi govorili Stefan, whatever, retko ko je uspeo da pravilno izgovori. Isto tako na ceremoniji, kad sam dobio master diplomu, ta devojka koja je uručivala diplome me je pitala, ok, kako se izgovara, daj da napišem, i kad je napisala u tom trenutku, kad sam izlazio ponovo, prezime je pogrešio do duše, ali navikao sam, nije nikakav problem. Što se tiče studija, započeo sam ih na ekonomskom fakultetu u Novom Sadu, smer evropska ekonomija i biznis. Interesantna anegdota, kad sam upisivao fakultet, vozio sam se taksijem i taksista mi je pisao kako sam prošao prijemni i koji sam fakultet upisao, i ja kažem ekonomski, i kažem super, i ja sam taj završio. Da, kolega. Kolega, da. I onda sam shvatio da moram nešto uraditi kako bi se izdvojio od 1000 studenata koji završavaju taj fakultet. Tako sam odlučio da nastavim školovanje u Beču, master iz kvantitativnih financija. I kad sam završio taj master, krenuo sam da radim u centrali najveće ruske banke, Sberbanke, kao praktikant, i posle par meseci već sam dobio neku seniorsku poziciju u market risku. I u banci sam gledao koje je atraktivno odeljenje za posao, znači gde bih mogao da nastavim, i to je najatraktivnije bio corporate department, gde kao relationship manager radiš sa velikim korporativnim klijentima, i prešao sam u jednom trenutku tamo. U početku je bilo interesantno, međutim nekako banka mi je svo vreme delovalo kao nešto što je onako dosta old school, malo tromo, sporo, za neko ko je mlad, željan učenja, razvoja, napredovanja, tako da sam posle nekog perioda, znači posle 5 godina, rešio da napustim banku i uđem u jednu novu industriju. Da, kripto industriju. Pretpostavljam da je tvoj put u kriptu, da tvoj put u kriptu negde izgleda kao i put većine ljudi koji su, u kojima je Netokracija pisala, ali koje smo negde ugostili baš na to mesto i u našim podcastima. Vratno koji svakog entuzijaste, prvo malo kreneš da istražuješ, da čitaš o tome, onda kreneš malo da investiraš, kreneš malo da majnuješ. Tvoj ulazak u kripto se zapravo vezuje i za jednu kompaniju Bitpanda, koja je ovako dosta poznata. Bio si jedan od, da kažem, najranijih zaposlenih nakon karijere u finansijama, to je u jednoj finansijskoj tradicionalnoj instituciji, odlučio si da nastaviš svoju finansijsku karijeru u kriptu. Ako možeš negde nam zapravo objasniš kako je došlo do te negde promene, čime si se u Bitpandi bavio zapravo? Tako je, pa u principu krenuo sam o kriptu da razmišljam još dok sam radio u banci. Nekako 2017. je kripto postala
vrlo atraktivna tema u toku tog bull runa, gde su svi ono pisali o kriptovalutama, i tu sam počeo malo da čitam, istražujem, interesujem se, pomalo da majnujem i, kao što si rekao, da investiram. I, i u tom trenutku smo ja i kolege krenuli svake nedelje da organizujemo ručkove gde bismo isključivo pričali o kriptovalutama, koja je neka nova koja se pojavila, u šta da investiramo i tako dalje. Pored toga, krenuo sam da razmišljam o prelasku u tu industriju, tako sam krenuo da tražim poslove, i jedina firma koja je bila u kriptu u tom trenutku u Beču je bila Bitpanda, tako da sam više od 6 mjeseci pratio neke oglase za posao koje su izbacivali, i tek kada je došao oglas za business development koji mi je delo onako interesantno za mene, sam odlučio da apliciram. Negde tamo krajem 2018. sam krenuo da radim u Bitpandi, zapravo negde u oktobru, u business developmentu, i u tom trenutku je Bitpanda bila vrlo onako relativno mali startup sa 50-ak zaposlenih koji su radili onako iz nekih improvizovanih kancelarija po različitim stanovima i zgradama. Pravi startup život, da. Tako je, tako je. Od toga je firma došla sada do nekih preko 1000 zaposlenih, 3,5 miliona korisnika i vrednost 4 i više milijardi i tako dalje. Svaka čast. Recimo, moram negde odmah da te pitam, i koliko je zapravo izazovno bilo prebaciti se iz tradicionalne, teške, poprilično regulisane industrije u nešto što je novo i nešto gde si, da kažem, bukvalno na izvoru samih informacija i gde si zapravo na izvoru te neke finansijske revolucije u tom trenutku? Pa to, ja bih rekao da zavisi od onoga kakva si kao osoba, da li voliš da učiš, da li voliš taj neki healthy challenge i to, ili odbiješ te stvari. Mnogi su mislili da sam možda ludo što napuštam jedan siguran posao u banci i ulazim u nešto neistraženo, novo, startup, kripto i tako dalje. Međutim, meni je bilo jako zanimljivo da učim, da nekako se edukujem o toj industriji, da bude među prvima koji su ušli i tako dalje. Sa biznis aspektom je bilo jako zanimljivo jer sam imao odličnog mentora od kog sam mogao dosta da naučim, a s druge strane najviše sam naučio na tim pozivima sa drugim firmama, jer sam svakodnevno bio u kontaktu sa velikim brojem firmi, i sve te firme su dosta onako prijateljski nastrojene, tako da su bile voljne da odgovore na milion i jedno moje pitanje. Tako je zapravo brzo. I zajednica negde, barem iz ovog mog, da kažem, limitiranog negde dodira. Dosta su ljudi otvoreni, hoće da ti pomognu, ne treba se bojiš ni u jednom trenutku da postaviš bilo kako pitanje, jer baš, da kažem, negde i dalje zajednica vođena tim nekim entuzijazmom, jel da? Tako da su i ljudi otvorenih ruku zapravo dočekuju drugi zainteresovane pojedince, jel da? Jeste, ja kažem da smo mi svi jedna velika kripto familija, i to tačno vidiš po konferencijama kad odeš, kad srećeš iste ljude, i iako ste možda konkurentske platforme ili nešto, svi se jako lepo druže, razmenjuju iskustva, kontakte, jer nam je svima u interesu da industrija raste i napreduje i tako dalje. Opet, gledajući negde kao tvoj LinkedIn profil, malo više čitajući, istražujući o tebi, vidim da si zapravo radio i u, da kažem, našem startupu Kriptomat, tu si vodio bizdev poziciju. Kako bi negde opisao ovo iskustvo i taj neki period koji si proveo u ovoj kompaniji, zašto je taj period za tebi negde bio važan i bitan u karijeri? Pa jeste, nakon Bitpande sam, gde sam prvo radio u business developmentu, pa posle i vodio i institutional sales i business development timove, prešao sam u Kriptomat, gde sam vodio 3 tima. U principu to je business development, business intelligence i affiliate marketing timove. Kad sam došao u Kriptomat, uopšte te funkcije nisu ni postojale, a u trenutku kad sam odlazio iz firme su svi od tih timova imali već po nekoliko ljudi, i bilo mi jako zanimljivo sa lične strane prvo malo da napredom u toj nekoj menadžerskoj ulozi, da zaposlim neke mlade ljude, da ih izvedem na pravi put i tako dalje.
Ovaj, s druge strane, ovaj, je bio zanimljiv period jer je bio bull market, ono, prihodi firme su porasli 10 puta, svašta nešto smo ostvarili, izbacili smo neke nove proizvode, ovaj, doveli veliki broj novih tokena na platformu i tako dalje, tako da mi je ono jedno vrlo zanimljivo iskustvo. Ovaj, Negde na vrhuncu tog ovaj, ono, bull marketa, došli smo i do ovog bear marketa koji već traje već neko vreme, ako tako mogu da kažem, ali si ti odlučio da je sada pravo vreme zapravo da pokreneš svoj startup. Startup se zove Veli App, ti si CEO i founder, šta nam možeš zapravo reći o kompaniji, otkud ideja da pokreneš ovaj Veli App, čime se kompanija bavi? Ovaj, zapravo ime je samo Veli, ovaj, a app, pošto nisu bili u tom trenutku slobodni drugi domeni, smo dodali app zato što je mobilna aplikacija u pitanju za trgovinu kriptovalutama. Znači samo ovaj, Veli. Samo Veli, tako je. Ovaj, pa kako smo do toga došli, ovaj, negde dok sam radio ovaj, u kriptoindustriji, gomila prijatelja me pitala, Stevane, u šta da investiram, u koju kriptovalutu, a pošto nisam imao vremena da se ono, svakodnevno bavim i istražujem od preko 20.000 kriptovaluta i kažem e, to i to, ovaj, onda sam ono, kreirao oglas na LinkedInu i zaposlio jednog dečka koji je za mene zapravo pravio sažetke različitih kriptovaluta, analize cene i tako dalje. I onda bih na osnovu toga odlučio, ok, investiramo u ovo ili ne investiramo. I to je ono velikom broju mojih prijatelja bilo jako zanimljivo i korisno i, ovaj, i ono, svi su me pitali, ok, jel mogu i ja to da dobijem i tako dalje. Ovaj, i onda sam shvatio da ono, veliki broj ljudi ima problem u šta da investira i polako sam krenuo da pišem biznis plan ovaj, kako bi taj problem rešio za veliki broj ljudi. I negde u tom periodu dok sam bio u kriptomatu, na LinkedInu mi je pisao jedan nemački investicioni fond i nakon razgovora su rekli da ono, im jako deluje zanimljivo moja biznis ideja i ja kao ovaj, ono, kandidat i, ovaj, i da bi želili da investiraju određenu sumu novca. Ovaj, u tom negde periodu sam upoznao i mog co-foundera Marka koji je tehnički direktor platforme, onako neverovatan jedan dečko koji je prethodno ovaj, isto vodio tehničke timove u različitim startupima. I kad smo dovoljno zagrizli za ideju i, ovaj, i bili sigurni ovaj, u nju, dali smo otkaze u prethodnim firmama i krenuli da se ono, full posvetimo value. U principu. Spomenuo si investiciju, da, ovaj, ne da te ne prekidam, ali spomenuo si investiciju, ovaj, vi ste tu investiciju odbili, ali da? Tako je, ovaj, imali smo ponudu na stolu, znači da... taj fond iz Nemačke investira 500.000 evra u našu platformu koju ovaj, smo odbili jer smo u tom trenutku ovaj, ono, imali dovoljno kapitala da sami izguramo tu neku početnu fazu, a, ovaj, a taj fond je tražio malo previše equity-e i neke tako uslove, tako da smo ovaj, to odbili, što onako znam da mnogima zvuči neverovatno. Bootstrap do kraja. Tako. Jako zanimljivo, ovaj, jako da kažem zanimljiva ovaj, ideja, definitivno negde ovaj, ono, mogu da se ovaj, stavim u cipele ljudi koji imam neki novac, volao bih negde da investiram, ali ne znam gde da investiram, onda ovaj, slično kao što ovaj, imaš one tipsere ili tipove ovaj, na Instagramu koji ti stalno negde govore ovaj, na koju utakmicu da se kladiš, ali ipak malo profesionalnije, ako tako mogu da kažem. Da malo negde porazgovaramo zapravo i o biznis modelu ovaj, same kompanije. Gde je zapravo zarada tu za vas? Da li vi zarađujete na tim, da kažem, negde strategijama koje zapravo nudite korisnicima? Kako je zapravo aplikacija zamišljena? Kako funkcioniše? Ajde, može negde iz ugla korisnika, ako može da nam objasniš. Ajde, ovaj, prvo ću samo da ispričam ovaj, gledocima šta je u stvari Veli ovaj, aplikacija, koji problem rešavamo, pa ću onda malo o biznis modelu. Ovaj, pa u principu... to je investicijalna platforma za ljude koji ne žele toliko da se bave kriptom. Znači ono, ljudi koji rade svoje poslove i kao dođu u kući ne žele da sede i prate one chartove ovaj, 0.24, već žele da nekako pametno investiraju bez toliko ovaj, uloženog napora. I, ovaj, i upravo za njih smo rešili problem ovaj, u šta da investiraju, kada da prodaju i to sve.
tako što im dajemo jedan upitnik koji mogu da popune i, ovaj, i da onda razumemo koji je njihov cilj investiranja, koji je rizik koji su spremni da podnesu i isto tako ovaj, ono, koji je horizont, znači na koji rok žele da investiraju te pare. Ili to kratkoročno, dugoročno? Tako je. Da. I, ovaj, i na osnovu tog upitnika im onda dajemo set strategija koji su relevantni za njih kao investitora. Ovaj, pored toga dajemo im i mentora sa kojim mogu da popričaju, tako da malo olakšavamo čitav taj ulazak u kripto. E sad, što se tiče poslovnog modela, ovaj, to je klasičan brokerski poslovni model, znači kad god neko kupi ili proda određenu pojedinačnu kriptovalutu, imamo malu naknadu, a, ovaj, a za te strategije koje smo spominjali, ovaj, pošto ih ono, mesečno rebalansiramo, onda ovaj, naplaćujemo neki fee za fee, naknadu, ovaj, učim se ovaj, na srpskom te izraze, ovaj, da naknadu za godišnje održavanje kao i performance fee, ovaj, znači kada ta strategija raste i vi zarađujete novac, ovaj, mi uzimamo mali procenat, kada krene da vrednost toga pada, sve dok ne dođe do najviše ovaj, tačke gde je bilo, nećemo ništa ovaj, naplaćivati, tako da u principu naši i ovaj, ono, interesi korisnika su usaglašeni. Usklađeni, da, jasno. A po čemu se zapravo, da kažem, ovaj, ono, vaša platforma ili vaš servis razlikuje možda nekih sličnih, da kažem, konkurentskih ovaj, ono, platformi? Šta je to nešto što je jedinstveno za, za Veli? Pa rekao bih da po prvi put ovaj, postoji jedan automatski način da investirate pametno, ovaj, jer jako veliki broj ljudi greši, znači ne znam sad koliko znaš ovaj, kako ovaj, se kreće ovaj, cena Bitcoina i kako to utiče ovaj, na, na čitavo tržište i sve, ali imamo onaj Bitcoin halving i periode rasta, periode pada i tako dalje. I ono gde retail investitori greše je kada cena raste, oni tada kreću da investiraju, dok pametni tada prodaju sa profitom, da. I obrnuto kada krene da pada, retail investitori obično ovaj prodaju sa gubitkom, a ono pametni investitori akumuliraju. Da. E, ovaj, ono što mi omogućavamo je da na automatski način ljudi ovaj, mogu da investiraju kao ovi pametni investitori. Znači da pri ono, dnu marketa da je vaš ono, portfolio u nekim stabilnim kriptovalutama koje donose neki mesečni prinos, kada tržište kreće da raste, da polako ulaziš u strategiju koja je ono, za tebe lično ovaj, odgovarajuća, da dobiješ onaj lepi prinos koji kripto nosi u bull marketu puta 10, puta 20, puta 30 na tvoju investiciju, pri kraju bull marketa da ovaj, se polako izlazi ponovo u neku stabilnu kriptovalutu koja donosi prinos. Tako da ovaj, omogućavamo to ljudima da na automatski način rade, tako što smo u svoje strategije inkorporisali set indikatora koji praktično uzima u obzir te dugoročne periode rasta i pada na tržištu. Isto tako ovaj, imamo ovaj, i tog mentora sa kojim možete popričati i na neki način smo pojednostavili ono, zaštitu od potencijalnog gubitka, znači imamo mali slider kojim određujete koliko je maksimalni pad ovaj, koji možete dozvoliti. Naprimjer, ako je određena kriptovaluta padala XY ovaj, u ovaj, prethodnih mjesec dana, šest mjeseci, godinu dana i tako dalje, možete vidjeti ovaj, koliko je to bilo i koji je ono neki nivo sa kojim ste vi konforni i da odredite, ok, ne želim ispod ovoga ovaj, da padne moj portfolio. A koliko trenutno negde kriptovaluta zapravo imate na, na, na vašoj ovaj, platformi, s koliko da kažem ovaj, tih kriptovaluta danas ovaj, pojedinačni investitori mogu da, ovaj, da trguju ili mogu da uđu, da kažem, u njih? Pa trenutno na platformi imamo negde oko 150 kriptovaluta, što je neki početak i kasnije ćemo dodavati ovaj, još drugih. U principu sada smo ovaj, nekako krenuli sa onim kriptovalutama koje su nam dostupne preko liquidity providera sa kojima radimo i to su one najveće, najlikvidnije i najreputabilnije kriptovalute. Da. Govorimo o
govorimo da kažem negde, reci. Hteo sam samo da dodam vezano upravo za te kriptovalute, da u ovoj fazi ne listujemo nikakve male coine i neke ICO-ove. ICO znači ono kriptovalute koje sada izlaze na tržište iz prostog razloga što su to neki kao startupi, odnosno neke nesigurne investicije koje potencijalno mogu da donesu onako milionske prinose, ali našem korisniku nije u cilju da se kocka i to, nego da pametno investira i mislimo da ove najveće kriptovalute već imaju dovoljno visoke prinose, znači Bitcoin u bull marketu napravi puta 10 puta 15, dok ove neke druge isto velike kriptovalute napravi puta 30 i puta 100 u bull marketu, što je više nego dovoljno za svakog prosečnog ulagača kad uzmemo u obzir sve druge asset klase. Znači, kriptovalute su asset klasa sa najboljim performansom u posljednjih 10 godina i negde ako pogledate prinose na, ne znam, real estate koji su, na primjer, 9%, na stocks koji su u proseku 14%, odnosno S&P 500, na Bitcoin je u posljednjih 10 godina bio prosečno godišnje 230%, što je onako mnogo, mnogo atraktivnije u odnosu na sve, tako da samim tim je i kriptoindustrija malo revolucionarizovala to ulaganje i privukla jako veliki broj malih ulagača koji inače nikada ne bi investirali. Što je jako zanimljivo jer po prvi put u istoriji ovi prinosi ima smisla ulagati kad su tako visoki prinosi i u Americi je čak taj broj ulagača u kriptovalute premašio broj ulagača u neke akcije. Ovo da kažem klasičnu negde berzu. To je bilo da kažem jedno možda negde i naredno pitanje. Slušamo, mislim, kao i svako od nas ima nekog ortaka u kraju koji te još 2015-16. Godine vuku za rukavi kao, brate, moraš da uložiš u kriptovalute. Svi su oni danas u fazonu, brate, kupi Xiaomi, to je najbolji odnos cene i kvaliteta. Ali baš sam to negde htio da te pitam, koliko su kriptovalute, ok, imamo uspone i padove, dotaći ćemo se i nekih nedavnih dešavanja gde su neke stvari izašle na videlo, pa da kažem se čitava industrija poljuljala, ali ćemo pričati i sa te ekspertske strane zapravo zašto ovo je prirodno prosto negde stvar, ali to sam htio da te pitam, koliko su kriptovalute i pogotovo ta lakoća investiranja zapravo doprinele s jedne strane negde finansijskoj edukaciji prosečnog građanina bilo Amerike ili bilo koje druge države, koliko su s druge strane da kažem negde omogućile da još veći broj ljudi uđe u investiranje u kripto i zašto po tvom negde mišljenju misliš da taj broj dalje možda negde nije dovoljno velik da bi mogo biti mnogo veći, ali zbog toga što je čitava industrija ovako malo izgleda komplikovano za prosečnog korisnika ili u čemu je problem? Više pitanja pa negde kreni, pa gde stignemo da... Dalje ću uspeti da pohvatam sva. Pa u principu, da, kao što sam rekao, jako mi je drago da je ta kriptoindustrija navela ljude, prosečne, working class sve, da uopšte krenu da razmišljaju o svojim financijama, o ulaganju i da su preko kriptovaluta krenuli da ulažu, a sada već i diverzifikuju portfolio, interesuju se i za akcije i za neke druge investiranja, tako da to je onako neki wow efekat. Što se edukacije tiče, slažem se da još uvek vrlo mali broj ljudi zna dovoljno o kriptovalutama, i dalje su neki ljudi skeptični, i dalje smo vrlo rano, znači ovaj period je kao neki početak interneta, znači 90. godine kada smo bili tek u povoju interneta i slično i sa kriptovalutama, tek negde oko 5% populacije globalno je u kriptovalutama, dok se očekuje da će u narednih 5 godina to biti daleko veći broj, preko 20% i tako dalje. Dobro, videli smo, moramo da pređemo da kažem i na ove teže teme, FTX, nažalost Celsius, Luna, naš dosta nekih velikih projekata koji su propali, ako tako mogu da kažem, dosta je negde vrednosti izgubljeno u proteklom nekom periodu i mislim da je ova 2022. godina
isprime opet, ovaj, ako nisam upravo, ali možda negde bila na tom nekom globalnom i ono sveopštem ovaj, nivou, poprilično ovaj, loša kada je kripto u pitanju. Tmuran period. Tmuran period, da. Trenutno smo u tom bear marketu ili ti ovaj, ono, silaznom periodu. Dosta ljudi je, nažalost, ostalo bez svojih investicija, bez svog novca, ne samo bez te neke dodatne zarade koje su ovaj, ostvarili, već i bez negde početnog kapitala. Nažalost, na Redditu imamo ovaj, zaista ono, jako velik broj ispovesti ljudi koji su ostali bez ono, svojih životnih ušteđevina, što je naravno užasno ovaj, za svakoga da se desi. I opet, kažem, ponavljam, dosta negde tmuran period. S druge strane, imamo ljude koji su, kao što ti kažeš, ovaj, ono, profesionalni investitori koji u principu znaju da je, nažalost, ovo jedini način da se industrija s jedne strane samo reguliše, ali da se donese neki set ovaj, nekih regulativa koje bi malo bolje uredile ovo tržište i da je negde prosto ovo period gde se svi loši projekti i svi zlonamerni, da kažem, negde ovaj osnivači ono, pridaju negde putem moraju odstraniti. Kako ti gledaš na sva ova nedavna dešavanja i ima li negde, da kažem, ono, trunke pozitive u svemu ovome što se dešava? Komplikovano pitanje, znam. Ne, dugačko, ali si pokrio dosta ovaj, onako bitnih stvari. Pa u principu neko ko je ovaj, proživeo već par tih bully bear marketa, ovaj, ovo bi rekao da je sve normalno, znači ovo se dešavalo ranije i dešavat će se i u budućnosti, ovaj, i nekako ono, ti bear market periodi su koliko toliko normalna stvar kada se, kao što si rekao, malo pročisti ovaj teren od tih nekih loših igrača i ovaj i ostanu kvalitetni projekti koji koriste taj period da rade, razvijaju inovativna rešenja i tako dalje. Ovaj, projekti, ono, izvini, projekti koji zapravo ulažu prvenstveno u tehnologiju i koji su negde posvećeni ovaj, tehnologiji, da. Tako je. Ovaj, ono što je negativno je što su u ovih godinu dana desilo se dosta, kako mi to zovemo, black swan events, znači ono neočekivani neki eventovi kao što su bankrotstva Free Arrows Capital Fonda, Celsiusa, Terra Luna, kriptovalute, FTX-a i Alamede, BlockFi platforme i nekako bojim se da nije kraj tog talasa, da će još ovaj, se dešavati ovaj, takvih nekih ovaj, stvari u narednim mesecima dok se malo ovaj, tržište ne stabilizuje. Ono što... Dok se ne iskoreni korov, što bi se reklo, da. Tako je. Ovaj, bilo je tu svega, znači od nekih, ovaj, kako kažem, ta bankrotstva su ukazala na neke slabosti ovaj, kod određenih kripto firmi i, ovaj, i šta treba unaprediti i veliki broj firme koje su sada na tržištu već su podstaknuti da ono, unaprede te neke kontrolne mehanizme i tako dalje. I ovaj, isto tako to iziskuje određenu bolju regulativu za kriptovalute kako se takve stvari ne bi dešavale u budućnosti. I to je neki normalan ciklus tržišta ovaj, što se dešavao i u tradicionalnim financijama, znači 2007. 2008. kad smo imali krizu ekonomsku globalnu, ovaj, nakon toga su centralne banke ono komercijalnim bankama propisale pravila da moraju više kapitala da drže i tako dalje i to je nešto što se sada sprema ovaj, isto i kriptovalutama. Da, dosta je negde očiju ovaj, upravo u američki ovaj, SEC ili Security and Exchange Commission ovaj, da li će kriptovalute biti ovaj, ako se ne varam, ispravim ovaj, prebačeni iz tog statusa da su ovaj komoditet u status hartije od vrednosti, ako se ne varam, jel da? No. To je negde sada diskusija koja se vodi ovih dana. Pa ne znam, vidjet ćemo ovaj, za sad, da, kao što si rekao, ovaj, ono, klasifikovane su kao neki komoditi, odnosno neko digitalno zlato, a šta će se dešavati ovaj, u buduće, ono, vidjet ćemo. Time will tell. Ovaj, ono što sam još teo da pomenem je da ovaj, vezano za ovaj bear market je da ono, prvi put u istoriji kriptovaluta imamo poklapanje tog bear marketa, a imali smo do sada više ono, bear i bull marketa u prethodnih 10-15 godina, ovaj, da se poklapa sa ono nekom globalnom ekonomskom ovaj krizom i ovom recesijom koja se sprema. I ovaj i prethodni put kada se to desilo je bilo 2007. Ovaj, i tada kriptovalute nisu ni postojale, tako da je zanimljivo vidjeti
šta će se dešavati, koliko će ova kriza se odraziti negdje da, na kripto. Trajati, kako će se da odraziti na kripto. No. Ono što je pozitivno je da više niko nema sumnju da li će kriptovalute opstati, znači da li postoji budućnost za njih i tako dalje. U prethodnim bear marketima je bilo ono ljudi koji su pričali, a ne, to ono, zaigrala se dečica, magic internet money i tako dalje. Sada u prethodnom bull marketu je jako velik broj ozbiljnih ulagača ušao i firmi koje grade u toj industriji i tako dalje, od investicionih banaka pa do nekih investicionih fondova kao što je BlackRock i tako dalje. Tako da sve su to ono neki pozitivni signali na tržištu, a isto tako ovih dana čak i u bear marketu imamo signale da ono jedan od najvećih payment procesora, Stripe je ušao u kripto industriju, ponudio neko rešenje za decentralizovane platforme i tako dalje. Tako da bih rekao, iako je naš ono neki tmuran period, da postoji definitivno svetla na kraju tunela, da. Da, postoji svetla na kraju tunela i baš zbog toga bih rekao da je možda sada i najbolji trenutak u istoriji za ljude koji se interesuju za kriptovalute da polako krenu ono da uče, istražuju i samim tim investiraju. Dao si mi ozbiljni zadatak. moram negde da te odmah pitam, mislim, spomenuli smo regulativu i ovo je negde mogu odmah da najavim našim slušalcima i gledalcima, svakako jedna od tema koju ćemo obrađivati u januaru i u februaru, a to je negde da kažem ono regulativa o digitalnoj imovini u Srbiji, kako su te stvari negde regulisane. Mi jesmo zapravo jedna među prvim zemljama koja je, da kažem, dobila zakon o digitalnoj imovini, mada sve više u razgovoru sa osnivačima Web3 startupa i da kažem ljudi koji su negde generalno u kripto svetu, dolazim do zaključka da taj zakon nije adekvatan i da neke stvari od kada su donešene nisu unapređene, što je problem. Kako ti gledaš na postojeću regulativu kada su ove stvari u pitanju u Srbiji? Da li ima prostora za unapređenje? Kako bi to unapređenje trebalo da izgleda, koliko to negde limitira domaće kompanije koje posluju u ovom domenu? Odlično pitanje. Da, pripremio sam se. Pa u principu rekao bih da naša regulativa malo kaska za onom u ozbiljnim evropskim državama i da postoji par nekih stvari koje bi trebale da se unaprede. Jedno od tih je potreba za fizičkom verifikacijom korisnika. Znači neka firma koja je regulisana u Srbiji, ona mora da bukvalno neko od njenih zaposlenih sedne u kola i ode kod nekog u Suboticu ili u Vranje da pokuca kod tebe na vrata, pogleda tvoju ličnu kartu, vidi tebe i da te tako identifikuje. Aha. Što je jako... Znači ne postoji ni mogućnost za digitalnu verifikaciju, ne? Trenutno ne. I to je dosta neatraktivno za domaće firme u odnosu na strane. Postoji alternativa da korisnik ode u poštu ili sve, ali sve te opcije su daleko more da, inconvenient. Nešto mi se čini da ljudi koji bi investirali u kripto ne žele baš da u poštu. Pa to, dosta je to onako neatraktivno i za ulagače, ali i za firme. Dok na stranim platformama dovoljno je da preko mobilne aplikacije prikažeš svoju ličnu kartu i ti si već verifikovan. Drugi problem što imamo sa domaćom regulativom je što su pokušali na neki način da svrstaju kriptovalute, da je uglave u neke okvire koji su za druge finansijske instrumente poput akcije i tako dalje. Tako da taj porez na kapitalnu dobit, moraš da držiš određenu kriptovalutu 10 godina kako bi ti stopa poreza bila nula. Nažalost isto je isto i sa kompanijama, identična stvar. Treba da budeš vlasnik kompanije 10 godina u Srbiji, DOO-a da bi mogao da zaprimaš kapitalnu dobit nula kada nam prodaš kompaniju, ali i sam si rekao negde kada smo pripremili ovu epizodu da je to problematično iz aspekta što zaista mislim da ne poznajemo nikoga u Srbiji ko drži jednu kriptovalutu 10 godina. Tako je. Ja mislim da jedino Satoshi Nakamoto koji je tvorac Bitcoina eventualno drži kriptovalutu preko 10 godina, u Srbiji siguran sam da niko to ne drži. Mislim da
ne znam, u Austriji je, na primjer, trenutno godinu dana taj period, ovaj, u nekim zemljama je dve godine i tako dalje. Ovaj, mislim da period od 10 godina nema apsolutno nikakvog smisla, jer toliko je ono brzo tržište i toliko se stvari brzo menjaju i inovativno, da jednostavno nema logike da je taj period toliko dug, jer na primjer kriptovalute koje su pre 5 godina bile aktuelne, danas nisu možda ni postoji, među prvih 50 ili tako nešto. To bih prvenstveno rekao, mislim da ne bih čak to ocenio ni kao neka skrivena namera države, već bih to pre rekao da je ovaj, da je možda još jedan od načina da se dodatno ovaj ono naplati porez, što je sasvim logično, ali opet ne ide na ruku ovaj, ne ide na ruku, da kažem, pojedinačnim manjim investitorima koji negde u ovo žele da uđu, možda isto neke ono prvenstveno edukativne ideje, iz ideje da ono, ajde da se igramo s ovim, ajde da vidimo šta kako. Mislim, podnošenje te poreske prijave, to je pa kao, to ti mogu iz iskustva reći. Ovaj, nije definitivno nešto sa čime ovaj ono prosečan investitor ovaj želi da se igra i da se ovaj, da se onako zeza, ako tako mogu da kažem. Ima i tu rešenja, ovaj, dok sam živeo ovaj u Austriji, ono, ta priprema poreza je dosta pojednostavljena kroz neke servise kao što je Blockbit i tako dalje. Ovaj, postoje neke firme koje ono, povežeš ih sa svojim exchange accountima, oni prikupe sve transakcije i generišu jedan izveštaj koji praktično možeš ovaj poreskoj da prikažeš, tako da je to dosta pojednostavljeno. To može biti ovaj naredni feature za mene. Moram te odmah negde za kraj pitati koji su planovi za tvoj servis, da li ste u potrazi za investicijom, evo, kraj negde 2022. godine, koji su planovi za 2023. Pa, u principu, ono, prvi naredni plan ovih dana jeste da izbacimo edukativni webinar, tako da svi ljudi koje zanima ovaj, ono, da uđu u kripto i kako da investiraju u ovom narednom periodu. Potrudit ćemo se da ostavimo link negde u opisu ispod videa, svakako kao na webinaru, da. Oni mogu da dođu kod nas i poslušaju taj webinar. Kasnije će ono to prerasti u neku ozbiljniju edukaciju gde će moći ovaj, da ono, dođu sa znanjem nula i izađu posle mesec, dva ovaj, sa ono, samopouzdanjem da mogu ovaj, sa dovoljnim znanjem da investiraju u kripto. Sad trenutno ovaj, smo u fazi gde treba da u narednih nedelju, dve izbacimo betu, odnosno da krenemo sa prvih 100 korisnika da testiramo našu aplikaciju. I ovaj, i onda negde ovaj, početkom naredne godine bismo želili da uđemo u program akceleracije koji se zove Katapult i nakon toga ovaj, da izbacimo ovaj, oficijalnu aplikaciju, rezujemo novu rundu investicija, zaposlimo dodatne ljude i onda negde tamo krajem naredne godine ovaj, da dodajemo još neke asset klase poput tokenizovanih akcija, tokenizovanih nekretnina, tokenizovanog zlata i tako dalje. Da. Hvala ti puno što si bio naš gost. Nadam se negde da će se možda malo tržiti i oporaviti u toku naredne godine, ovaj, koja da kažem svakako recesija tu negde ovaj, pred vratima, ali dobro, bože moj. Stevane, ovog puta sam izgovorio tvoje ime, hvala ti još jednom što si bio ovaj, naš gost. Ostavit ćemo negde u opisu ovaj, ove epizode i tvoj LinkedIn profil, pa te ljude mogu dodati i negde ovaj, popričati sa tobom i o tvom proizvodu, ali i o strategijama za investiranje. Poštovani slušalci i gledalci, evo, stigu smo do kraja epizode. Hvala vam što ste bili sa nama do kraja. Još jednom podsjetnik, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovim epizodama. Takođe, Office Talks možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su dole u opisu. Toliko od nas u ovoj epizodi, vidimo se naredne nedelje. Ćao!